Predsednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je da se Srbija usaglasila sa rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija kojom se osuđuje agresija Rusije u Ukrajini. On je rekao da je za Srbiju bilo važno da osudi narušavanje teritorijalnog integriteta Ukrajine, ali da se istovremeno nigde u tekstu ove rezolucije i dalje ne pominju nikakve sankcije prema Ruskoj federaciji. Ovaj stav, ovo priključivanje Srbije rezoluciji predstavlja zaokret u odnosu na zaključke koje je Savet za nacionalnu bezbednost doneo prošlog petka, s obzirom da se u njima nigde ne pominje reč osuda. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da se od tog petka do danas dogodilo mnogo toga, a da je u poslednjih 48 sati vodio brojne razgovore sa predstavnicima i Evropske unije i Sjedinjenih američkih država. Upitan kako bi mogla da reaguje Ruska federacija, predsednik Vučić je rekao da se Srbija takođe saglasila i sa 4 od 13 deklaracija Evropske unije, 4 u kojima se takođe osuđuje narušavanje teritorijaliteta Ukrajine, ali ne i sa 9 u kojima se pominju sankcije pojedincima ili privredi ili državi Ruskoj federaciji, te da je Srbija i dalje jedina zemlja u Evropi koja nije uvela niti jedine sankcije Rusiji. Tako da, ako dođe do ljutnje u Ruskoj federaciji, Vučić je rekao, citiraću, šta da radimo. On je rekao da u narednim danima očekuje i pojačane ekonomske pritiske na Srbiju usled krize izazvane ratom u Ukrajini, a pre svega usled rekordnih cene energenata na svetskom tržištu, poput gasa ili nafte, koja je danas 121 dolar za barel. Kako bi se ublažili uticaji ove krize na Srbiju, Vučić je rekao da se u Srbiji formira desetak timova, poput timova za naftu, za gas, za ugalj, koji će o tome brinuti, ali je rekao i da je Srbija u ovom trenutku ima zalihe za 2 meseca i energenata i prehrambenih proizvoda, da je likvidna, da na svojim računima ima 1,4 milijardi evra, da ima zalihe zlata i da namerava zlato da kupuje i u budućnosti.